Na pogojavljanje ženski mešoviti hor Felix Romuljana u Zaječaru održat će koncert u Sabornoj crkvi i tim povodom, kao što rekoh ja na početku emisije, u goste smo pozvali Natašu Jovanović, dirigenta hora, dobroveče. Dobroveče. I Mariju Malenović, članicu hora, dobroveče. Dobroveče. Da malo pojasnimo, mešovit hor, iz dva dela će biti koncert. Ženski i mešoviti hor. Ženski hor postoji već 39 godina, mešoviti hor postoji već 3 meseca. Taman za koncert. Taman za koncert, dovoljno. Šalim se, u oktobru smo održali audiciju za mešoviti hor, došli smo na ideju da malo proširimo hor, tad smo primili i muške, a i nove ženske glasove, tako da smo se proširili i onda, pošto hor Felix Romuljana svake godine održava godišnji koncert, od toga nismo odustali, samo što je sada koncert u malo drugačijem obliku, ili tako da kažem, pa će jedan deo koncerta da ženski hor Felix Romuljana, znači onaj stari hor, da kažem, obnovljen, pojačan novim članicama, ne znam ni sama, da izvede liturgiju Svetog Jovana Zlatoustog koji je napisao Kornelije Stanković još 1864. godine za mešoviti hor. A naš zaječarac Petar Jovanović je to obradio za ženski i deči hor, tako da ta liturgija nikada nije izvedena u Zaječaru i mi evo prvi put sada premijerno izvodimo na bogojavljanje u ponedeljak u Sabornoj crkvi. A drugi deo koncerta ćemo predstaviti mešoviti hor sa onoliko kompozicija koliko smo uspeli da pripremimo za ovo kratko vreme, ali opet se vidi jedan naš dobar rad. Da pomenemo soliste. Solisti na koncertu će biti Sonja Atanasijević-Perović, koja je inače uvek naš glavni sopran, i Zoran Ivković-tenor, koji će nam pomoći u tim, da kažem, svešteničkim delovima, ali on kao deo hora će to da sad odradi sa nama. Da kažemo i to da je blagoslov za održavanje koncerta dao. Naravno, sve se odvija uz blagoslov episkopa Timočkog Ilariona, tako da uz veliku, veliku njegovu podršku se koncert održava u ponedeljak. I evo dok pričamo, gledamo neke snimke, stare i malo novije, tako dakle izgledaju pripreme hora. Jel bude naporno uvek? Jel se za svaki hor posebno pripremate za svaki nastup, svaki koncert? Pa naravno, pripreme su, mislim, to više mogu da pričaju članice. Ja ovako moram to da izguram do kraja i meni nije, pošto je to sve moja, da kažem, ne znam, neka želja, ambicija, ja to jako volim da radim, tako da mi to stvarno nije teško i stvarno u tome uživam, a jesu naporni nastupi i pripreme za svaki nastup, probe su mnogo češće, evo mi od 2. januara smo krenuli, znači nismo ni imali te novogodišnje praznike i odmor, vežbali smo svako veče naporno i nadam se da će se to čuti. Da, nadamo se mi, u stvari sigurni smo da hoće. Marija, kako je bilo? Evo, pre nego što se uključile kamere, baš smo pričale o tome kako je važno imati onu drugu polovinu koja ima razumevanje za sve to. Da, jeste hor velika ljubav? Da, spomenuli smo da hor postoji od 76. godine, osnovao ga Slobodan Perović, nakon godinu dana preuzela Nada Mlenović i vodila ga je sve do svoje smrti 36 godina. Do pre 2 godine ona je uvek zahvaljivala roditeljima dok je bio dečiji hor na razumevanju, jer smo zaista puno vremena provodili na probama hora. Kasnije počela da se zahvaljuje momcima, devojaka koji su pevali u horu, a mi se evo sad zahvaljujemo našim muževima na razumevanju zaista, jer smo svako veče na probama hora i oni čuvaju tu našu decu. Ja sam eto igrom slučaja od svoje 2. godine u probama hora, jer tu negde razumevanje nije postojalo tada, pa sam morala da prisustvujem svim tim probama. Kao što je Nataša rekla, dugo postoji hor, sledeće godine slavimo 40 godina hora. Bilo je nekoliko pokušaja osnivanja mešovitog hora. Prvenstveno je to bila želja Vladislava Hiršla, koji je na 50-godišnjici hora Nadi dao zadatak da osnuje mešoviti hor. Tako da je ona njemu tu želju ispunila na 30-godišnjici hora, ali
pozajmljujući muški glasovi iz mešovitog hora iz Knjaževca. Prošle godine u oktobru nakon audicije smo evo to uspeli. Formirao se i taj mešoviti hor i od oktobra postoji ženski i mešoviti hor, to je znači neka nova faza. Nama, meni lično i svim članicama hora je jako drago da taj hor ima kontinuitet. Taj hor je bio Nadin život i nama je jako drago da taj hor radi dalje. Što više, najviše od svega nam je drago da je Nada prepoznala u Nataši kvalitet, da nekoga ko će moći da nastavi njen rad, i to zaista jeste tako. Nataša stvarno ima te sposobnosti i evo nakon dve godine, pored tog kvaliteta, ona daje i svoj pečat horu kroz rad sa nama i kroz rad sa ovim mešovitim horom, što ćete imati prilike u ponedljak i da čujete. Da, da. Nećemo suze. Nećemo, ovo samo ovako ganuto da. Sam, hvala. Ono što je isto interesantno da se spomene je da je prvi koncert u crkvi hor održao 26. marta 90. godine, znači pre 25 godina, uz blagoslov njegovog presveštenstva episkopa Timočkog tadašnjeg Milutina. Nakon toga je bio još jedan koncert 92. za Svetog Savu, pa 2008. 20. maja, kada smo izvodili božanstvenu liturgiju, i sada je četvrti put da držimo koncert celovečernji gde će nastupiti mešoviti hor. Naravno, držali smo i u drugim crkvama, Vidin i Negotin, i puno puta smo nastupili u porti crkve, ali kao celovečernji koncert ovo će biti četvrti put. Da. Ovo je godina nekako jubileja. Čini mi se, 2015. Jeste. Ovo je inače godišnji koncert iz 2014. koji smo mi zbog tehničkih mogućnosti da to odradimo do kraja sa mešovitim horom malo pomerali, pa stigli do bogojavljenja 2015. Ni ne razmišljajući o tome koliko u stvari to ispalo na kraju dobro. Jeste. Jer je 2015. godina u kojoj se obeležava 150 godina od smrti Kornelija Stankovića, koji je napisao za mešoviti hor ovu liturgiju. Petar Jovanović, koji je ovu liturgiju obradio, ove godine bi napunio da je živ 70 godina. 95. godine je odštampana ova liturgija i prvi put izvedena u Negotinu, baš je Petar to uradio sa svojim srednjoškolskim horom iz Negotina, izvedena u Mokranjčevoj kući u Negotinu. Tako da je puna, a Heruvimska pesma iz liturgije, prvi put izvedena pre 160 godina na duhovnom koncertu u Beču. Evo sad posle 160 godina na duhovnom koncertu u Zaječaru. Tako da stvarno, i evo i to što je Marija rekla, od prvog koncerta hora Felix Romulijana 25 godina. Znači stvarno nekako su se, sve su se nekako kockice sklopile i poklopile, i baš zbog toga mi imamo svo neko, mislim, duplirano uzbuđenje, i toliko smo svi srećni i nekako jedva čekamo taj ponedeljak. I počeli smo i sa probama u crkvi, i ja sad kažem Mari, jedva čekam sutra da uđemo ponovo, jer toliko je to drugačiji osjećaj kad izađeš iz jedne male učionice u jedan takav prostor, i to je potpuno drugačija vrsta muzike. I mi imamo, i sada ćemo na koncertu, znači imamo te dve, tri kompozicije koje su, kao da kažem, amblem hora Felix Romulijana. To su kompozicije koje sve članice koje su ikada prošle kroz hor znaju da pevaju, i vi možda i znate da svaki naš koncert završi time što se pozovu bivše članice hora, pa svi zajedno pevaju Tebe pojem. Tako da mi smo morali to da ostavimo, to je prosto pečat ovog ženskog hora, i uz ove kompozicije koje je uz liturgiju i kompozicije mešovitog hora, naravno, te naše, jel da kažem, stare. I onda, ali to kad se izvodi u sali pozorišta ili u sali muzičke škole ili bilo gde, ima potpuno drugačiji efekat nego kad se te kompozicije duhovne zaista pevaju u crkvi. Onda to, onako, kad vas prožimaju žmarci, to je veličanstvo. Jeste. 19. ponedeljak, bogojavljanje. Tako je, u 20 časova. U crkvi, našoj sabranoj crkvi, rođenje Presvete Bogorodice. Izvolite. Pozivamo sve da prisustvuju koncertu i naravno svim nastupima vašim. A ono što primećujemo kad god su vaši koncerti u pitanju, a to je da isijavate neka ljubav, sloga. Vi ste sve i dobre prijateljice. Jesmo. I se svađate ponekada? Bože, nikada.
Stvarno? A kada su probe, nalažite me malo. Pa ne, ne, ja toliko uživam. Pa Nataša je tako divna da se sa njom ne svađamo. Da. Pa ne, ne, mislim, možda se nekad ne složimo oko nekih načina na koji ćemo nešto da realizujemo ili oko toga koji isključuje mobilni telefon ili ne i sad imamo nove članove pa po neki žvaću žvaki na probama hora pa ih opomenemo. Tako da ta neka naša stara pravila počinju da prihvataju i te neke članice koje nikada nisu pevale u horu. Znači mi sad imamo povratnice koje su nekada davno pevale i imamo nekoliko članica koje nikad nisu pevale, tako da u tom nekom smislu da, jer hor... imamo nesuglasice, inače ovako savršeno. Jeste, jer hor je zapravo to ljudi koji nikada nisu pevali u horu ne znaju da to je stvarno jedna disciplina. Znači mi se i smemo i pričamo i šalimo i pijemo kafu i sve kad krene rad, onda je stvarno rad. I tu prosto mora da se ispoštuje ta disciplina da bi dobili rezultat. Ja, a sada, s obzirom da smo imali nekako, da kažem, malo vremena, pa ne malo, ali bilo bi dobro da ima još, prosto. Mm-hmm. Stigli smo do nekog, ne kažem da nam ne treba još, ali onda moramo svaki minut da iskoristimo na pravi način. Tako da, smejali smo se sinoć kad prođe koncert i Sveti Sava, pošto imamo posle koncerta odmah već nakon nedelju dana i Svetosavsku akademiju gde nastupamo, onda, kao odmor, ja kažem odmor na probama hora, tako što ćemo se družimo, pijemo kafu, ne moramo da pevamo, da malo obnovimo naše glasne žice, da sačuvamo, ali stvarno mi imamo neku vrstu, u današnje vreme kad stvarno niko nema vremena ni za druženje ni sve, vi sad zamislite imate oko sebe 40 prijatelja s kojima se viđete svakodnevno i s kojima delite i tugu i sreću i radost i ljutnju i sve prosto delite sa njima i onda to stvarno bude, ne znam, veličanstveno. Stvarno, ja uživam jako toliko puno radimo i stvarno vrlo malo vremena sam u kući, ali ne žalim ni za jednim minutom provedenim sa članicama i novim članicama. Ali sreća što suprug razume taj posao, jer je... Pa sreća je jer je i on i on prošao kroz audiciju i član je hora. Jeste, bravo, je to nešto preko veze, ali stvarno ne, dobro. Ne, dobro. I on je član hora, tako da u početku je bilo nova obaveza, a onda je u jednom momentu rekao, jedva čekam da krenemo na probu. Znači, to je stvarno onda nešto što daje ovako dodatnu, ne znam, stimulans da se nastavi dalje. Da. Marija, vi ste Nadina ćerka i pričali smo isto kada su se, pre nego što su se kamere upalile, da vas je kao dvogodišnju devojčicu dovodila na probe. Sećam se, viđala sam i vašeg sina kada je Nada imala mnoge probe. Su deca isto talentovana? Pa sad... Stari sin je, mislim, bio ne, tada. Ne, stari sin je sportski tip, ovaj mlađi je muzikalan i već sledeće godine ćemo ga upisati u muzičku školu. Na moju, jel te, sad radost da kažem. Ne, ja sam nekako stvarno toliko vremena provela u toj muzičkoj školi i odrasla sam u njoj, tako da me vezuju stvarno i lepi trenuci i veliki rad i to je sve nekako mnogo slobodnog vremena je meni uskraćeno bilo, tako da sam ja nekako žela da to slobodno vreme moje deca imaju. S obzirom da je ovaj mlađi muzikalan, to slobodno vreme ću mu uskratiti. Tako da, jeste, lepe su to uspomene, lepe su to druženja, doživlja i to je deo svih nas, života svih nas. Ja moram da spomenem da su Petar Jovanović i Nada bili kolege u muzičkoj školi i da je hor izvodio njegove dve operete U cara Troja na kozi uši i Crvenka, pa to su zaista bila divna vremena. Bili su veliki radnici, bili to u muzičkoj školi velikih radnika i drago mi je što kroz njihova dela i kroz rad njihove dece danas se sećamo njih. Da. I to je ono što je bitno i to je ono što traje i to je ono valjda što negde je velika i prava stvar. Jel imate možda tremu, ali pretpostavljam da ne? Nemam. Ne.
Nemam zato što smo, zato što je meni ušlo u, i u ruke i u glavu i potpuno svaka nota koja je odrađena, tako da kad ste 100% sigurni u to što radite, onda nemate, ima samo one naravno pozitivne treme koja prvim notama ne stane i onda potpuno se predate i prosto ako bi ja imala tremu, zamislite tek kad hor to vidi koliko je bi bila njihova. Tako da ja moram njima da prenesem moje lepo raspoloženje i moje uživanje da bi oni to dali publici i meni je jako drago što sam stvarno ja uspjela, Nada je imala sa članicama hora tu neverovatnu vezu. A ja sam ušla u hor 2006. na Nadin poziv kad sam došla u Zaječar i ja sam od starta uspostavila i sa njom i sa svim članicama hora tu vezu. Prvo dugo godina kao pevač, onda i na tim nekim, da kažem, sitnim nastupima koje gde ona mene uvodila u posao, da tako kažem. I ovo došlo nekako potpuno prirodno, ne znam. I već u tom našem zajedničkom, jer ja sam bila isto što i one, ja sam bila sa njima i pevač hora, i onda u tom našem nekom zajedničkom sazrevanju je sazrelo i u meni i ova druga strana, koja evo nekako čini mi se sad možda kroz ovaj mešoviti hor potpuno dolazi do izražaja, jer opet taj ženski hor je bio jedan drugačiji deo svih nas. To je ipak bila Nada. A ovde nekako izlazim ja, čini mi se, i da dajem sebe u nekom drugom smislu i mislim da njima to svima prija. To je bar moj ovako osjećaj gledajući njih i radići sa njima. Marija, kakav je osjećaj pred koncert? Bliži se? Bliži se, pa da. Prijetan je to osjećaj, prijetno uzbuđenje, pozitivne treme uvek postoji. Mi smo zaista mnogo nastupali, mnogo se takmičili na... mislim, gledala sam skoro sve te nastupe, sve te nagrade, sva ta takmičenja. Treba vremena pročitati sve to, a mani pripremiti se za sva ta takmičenja. Mislim, prosto je neverovatno da u jednom trenutku i mali i veliki hor ili dečiji i hor devojaka je u celju za jedan vikend uzeo 4 medalje zlatne. Znači, to je u današnje vreme nekako zvuči kao naučna fantastika. Ali zaista puno, 10 zlatnih medalja velikog hora, 8 malog, apsolutni prvaci festivala u Kardici u Grčkoj, Grand Prix u Švajcarskoj. To su samo neke od nagrada koje je hor osvajao. I zaista je to institucija koja vredi i koja treba da traje i doživjet ćemo svi Bože zdravlje sledeće godine, 40 godina hore, eto, u nekoj novoj fazi. Da. I nadamo se, obeležit ćemo to na pravi način. Da. Hvala vam puno na gostovanju. Još jednom da podsjetimo, dakle, ponedeljak, sabor, Presvete Bogorodice, naša crkva, naš crkveni hram. Uživat ćemo svi u koncertu ženskog i mešovitog hora Felix Romulijana. 20 sati, početak. Hvala. Hvala vama.